U sklopu uređenja centra Nove Pazove završeni su radovi u dvorištu i ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Ovih dana je postavljena tepih trava, zasađeno sezonsko cveće i nove sadnice drveća, a prilaz školi krasi sada i nova fontana. Sve smo uradili novo, uredili kompletno prilaz, parterno uređenje oko osnovne škole Sveti Sava i pustili smo fontanu pre neki dan da radi konstantno, gde se deca okupljaju i gde su roditelji i đaci veoma zadovoljni i srećni što to radi. Povećat ćemo i broj klupa, pošto vidimo da ljudi dosta koriste te klupe da sede i da čitaju novine, vode računa o deci i ovde ih puste, nema nikakvog saobraćaja, sve je mirno i lepo, tako da ćemo i to na tome poraditi da bude još više klupa nego što je sada. Sezonsko cveće oplemenjuje i prostor oko raskrsnice, a kompletno uređenje centra je u završnoj fazi. Čim su vremenske prilike dozvolile i period u kome se nalazimo, mi smo posadili cveće u žardinjerije gde je to predviđeno. Sada je centar dobio još lepši izgled jer je cveće postalo plamenilo taj prostor koji smo mi uredili. Ostaje još samo da se horizontalna signalizacija uradi, da se izvuku nove linije i onda će centar biti kompletno gotov. Ja ovom prilikom apelujem na sve građane, vozače, decu, odrasle, da čuvamo ovaj naš novi centar, da čuvamo početak izgradnje naše nove Pazove i da vodimo računa o ovome svemu što smo uradili. To je svih nas i ako budemo pazili i vodili računa o tome, imaće efekta to što smo uradili i vidjet će se i ono što u buduće budemo radili, imamo dosta toga u planu kako će to sve da izgleda. Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju, je istakao da se na teritoriji opštine Stara Pazova sve radi u saradnji sa javnim preduzećima. Zahvalio se direktorima čistoće Jovici Gagrici i vodovoda i kanalizacije Milošu Grkoviću na pomoći i ekspeditivnosti oko pomenutih radova u Novoj Pazovi i izrazio nadu da će ta saradnja biti nastavljena u oba smera i u buduće.